Ai mama muevava mikrofon kad je bila mala. Samo da polažem pola priče. Ali ja hoću da ne stvari. Opa! Ja ne znam kako je ovo, kako je ovo. Čekaj, ne mogu ovo. Neka lupa. Pevaj! Pevaj bre! Ja neću da plače ko ne peva. O, snaho! Opa! Pevaj bre! Dajte mu para! Joj, gledaj ga! Oho! To! Zagrlej moji! Gdje je pauza?